Zari iz Irana je godinu dana u prihvatnom centru i kaže da je jako važno što se i na ovaj način brine o migrantima. Zanimljive su radionice i dosta vremena provodimo na taj način i popunjavamo slobodno vreme tako da ne dolazimo u situaciju da padnemo u depresiju. Jer bi inače samo sedeli u sobama i ne bismo ništa radili, tako da je važno što imamo ovakve aktivnosti. Posle 5 mjeseci boravka u centru, Rozi takođe iz Irana kaže da su radionice veoma interesantne. Važno je što dolazimo i učestvujemo u radionicama, prođe vreme i nije nam dosadno kao kad bismo sedeli jer nemamo šta drugo da radimo. Važno je što dolazimo i učestvujemo u radionicama, prođe vreme i nije nam dosadno kao kad bismo sedeli jer nemamo šta drugo da radimo. Ovakve aktivnosti od velike su nam koristi. Žene iz Irana vole nakit, kaže Sara, izrađivale su ga i u svojim zemljama i rado nose ono što naprave. Napravimo interesantan nakit i nosimo, najviše volimo minđuše i ogrlice. Radionice izrade nakita vodila je preduzetnica Marija Stojev, koja inače pravi nakit sa šarama pirotskog ćilima. Izrađivale nakit za sebe i bilo je baš interesantno. I za njih i za mene iskustvo. Koliko su zainteresovane? Jesu, zainteresovane su, pa su na kraju došle i deca da se igraju i da spajaju i starije žene i baš je bilo dosta na kraju. Umjesto njih 10, bili su sigurno 20. U prihvatnom centru redovno se održavaju brojne aktivnosti i edukativni programi. Komisarijat je zadužen za smeštaj i prihvat samih lica. Mi, odnosno predstavnici komisarijata, se trudimo da organizujemo razne aktivnosti, okupacijone aktivnosti zajedno sa organizacijama koji su prisutni u centru. Te aktivnosti su na nedeljnom nivou se organizuju. Pokrivene su sve kategorije lica koje su prisutne u centru, znači i žene i deca. Održavamo časove, to jest organizacije koje rade sa decom, organizuju časove engleskog jezika, srpskog. 14-godišnja Nargiz, koja je došla iz Irana, rado pohađa sve kreativne programe, a trenutno intenzivno uči srpski jezik. Ovde imamo čas za srpsku, svaki dan idem u čas, učim srpski. Sve programe u prihvatnom centru, kreativne, sportske i druge u cilju kvalitetnog korišćenja slobodnog vremena migranata, finansira Međunarodna organizacija za migrante.